Kakvi su tvoji utisci? Pretpostavljam da vi od svih ostalih učesnika najviše provodite vreme zajedno. Tako je. Ove godine, nažalost, nije toliko internacionalno, ali svakako se provodimo lepo i učimo čak i nove koreografije i od Bugara i od Makedonaca srpske, razmenjujemo i korake i tako. Kakvi su tvoji utisci, koji folklorni ansambal je tebi ovoga puta najinteresantniji? Pa ja sam srcem vezan za Makedoniju i najviše volim njih.